Drop it. I ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu. I u današnjem klipu ćemo da igramo Minecraft preživljavanje. Stvorio sam se u Taiga biomu i stvorio si ovaj chest. Unutra ima hleb, pickaxe, sekira, drvo, još drveta, šta pić i riba. I ćemo kupiti ovaj chest. Tako i bafilima. Sad, evo vidim pečurke i bobice. Prvo treba da vidim gde ću da napravim kuću. Pa onda da napravim kuću. Da skupim kamen. Koliko bobice ima ovde? Na desne koji se skupio. Da, jeste. Jo, bode ovo. Ako udarim, a ništa. A svakako valja se kad se posadi bobice ovde se dobije. Pa jeste. I ovako, imam 33 bobice. Vidim tamo neko kopno. Boljim se. Pa, koliko bobice ima ovde? Ovo ću sve da pokupim. Ne da jedem, da pokupim. A ću umram na bobice. I crte najbolje. Tamo su ispali stikovi iz ovoga, to je super. Tako. Ceo stek imam, više mi ne treba, mislim, tako, ovo ću pojediti. Hrani i samo jedno srce, pa dobro, mislim i butkić. Pa dobro, ovo ću posaditi neki. Pa čak i je mala, ne bode samo tu spori. Evo krava. Ne znam šta će mi krava, u stvari treba. Tako. Tako još. Uvijem, imaš ovu jednu dvije, a imaš dve. Sam dobio neku kožu. Nisam dobio ni jednu kožu od velike krave. Nula koža. E sad ima i ove pečurke. Ne znam da li na ovom update-u su krave ne dobija kožu. Pošto ovaj Minecraft 1.14.4. To sam slabo igrao. Mislim, nisam ni jednom ušao 1.14.4 ovaj prvi put. E, ovo neko kamenje. Ne znam ni čemu služi, ali poneću. Ajde, 3 komada. To je to. Ajde još neki, možda da treba baš za dekoraciju, možda lepo. I još ovaj jedan, i ovaj gore. I ja skupim cijelo u gomilu, ajde. Pošto, možda kupim pravo neku tajnu solu, ako neko još bude igrao sa mnom, pa, tako. Tako, sad sam to skupio i sad u kom pravcu da idem, ovamo, ništa. Bez tima, ali sad ćemo da vidimo što ima. Mrzim ove planine, zato neću da živim ovde. Mislim, živio bi ja možda u Taigi, ali... Ne znam, razmislit ću. Sad ću da pogledam lepo... Uuu, rupa. Zato ja sam da kažem da pogledam sva mesta i da vidim gde ću prem kuću. Evo neko debelo drvo. A kad sam već tu, da vidi zeka. Mogu da skupim malo kamena, a samo da nema ništa. U skeletu, ne skupim ovde kamena. Znači ću bolje mesto. Još pečuraka. Tako to mi treba da, ne znam ja zašto mi treba, za supu i možda i posadim, ne znam šta će mi ovo. Ja tu dijem hranu, pošto imam ove bobice, ne nisu baš nešto najbolje. Supa je valjda bolja, mislim sigurno je bolja. Kažite mi da li lepo čujete, mislim da li glasno čujete ili čujete normalno Minecraft, pošto meni je malo glasno, da se ga smanju, ja sam ga smanjio. Ne znam, možda trebaš malo se smanjiti. Ajde, ovdje mogu da kopam nekoliko kamena. To ne idu. Tako. Ću skupim koliko jedan, neću skupim 10. Ono ću da skupim i ugalj, što mi ne ima tamo. Tako, koliko imam 10. Što da ide još ovo dva, da bude 12. I ovaj ugalj. Pošto će ugalj da mi treba, da pečem i to, to svi znate. Tako, samo 3 komada, pa dobro. Ovo vidiš što su imali. Jao.
još kočurke. Dole ima dijamanti, verovatno. Ko će sad tamo odite, nemam ni kamen, ni pikex. Ojam bakru. Ugljš. Ne skupim još kamen. Ajde, brže malo moj ugljaj. Dreveni pikex je presto. Ajde, već pola sekira otišao samo na one krave. Tako, i ajdeš ovo jedan. Eto. Gde je bakra? Tako kupim. Šta je ovo? Uvijek. Možda da bi neke čegne to dao, da ne, nema ništa. Ajde, begam odavde. Da se penjem, mogu ovako. Ovdje neka reka, ja sam se već izgubio, ali nema ves. Bitno je samo da naći neko mjesto za kuću koje je ravno i lepo. Malo još neke bobici. Daj, volim, bude ovako jedan stek. Uf, imam koliko pečurke. Gde su? 5 komada i ove 3. A, mogu samo 3 supe, zašto imam 3 samo ove. Ovo je neka šuma pečuraka. Skupit ću sve ovo, pošto mi treba i bobice onako. Ne bobice, nego... A. E, pumpkini. Mislio sam što je ovo. Nemam pojma. Ovi, kako se zovu, seeds. Semenke. Dakle, sad imamo i bundevu. Sve sam mašao. U bundevu ima da isečem i da dobijem semenke i onda da pretvorim od semenke, ne znam, vidit ću. Ovo je prva epizoda u kojoj neću ništa ni da radim toliko. Ali u sljedećoj, vjerovatno idemo na kopanje, mislim to je normalno. Ovdje je lepo da se živi, samo što mi se ne sviđa ova zemlja, inače je lepo. A idemo u onom pravcu. U koliko drva ima ovdje? Ovdje ima i voda, da mogu ovdje da napravim, ovdje je dobro, je trska, može. Mogu tamo, aj ček se pređem reku, to je malo. Teško sam to da kažem, ali nije teško. Ko zna što je malo, mislim nije loše, onako to što moram napravim kuću samo od ovih jednih drveta, jednog drveta tačnije. Ovdje će mi bude kuća pre vremena, znači ću ja kasnije se preselim na neko mjesto, odmah se preselim. U skele, bežnijem, neću. Šta je ovo? Šta je ovo? Lisica? Ali nemam s tim da hranim. Dobro, lisica je sljedeći put, mislim. Lisice dođi vamo. Ja sam bio, ne? Ja ti meso. Neće. Nema vez. Ne znam, neko zna kako da pripitovim lisicu da mi bude kućni ljubimac. Šta je? Glupe bobice, neću voditi, ok. E, brod! To sam tek sad provalio. Da se najedem bobice, idem na brod. Idemo na brod. Gledaj, znaš neku mapu s blagom koja je ovdje, negdje bilo bi ekstra. E sad... Samo da nema ni vode, ni zombije, bit će lepo. Bom svoj mi se promenio i zvuk vode, nisam siguran. Oh, ovo je mala kabina što ima ovdje. Ne može ni se proći. Gdje čest? Evo. Opa! Emerald, 7 komada i iron 11. Može. Jo, ko pravi ovaj brod ovako? Nije ni čudo što se potopio. Bilo bi lepo kad bi dodali neke pirate u nekom narednom update-u, ali ovako plivaju i tako. Mislim da su sami za sebe, da se bori protiv čudovište i protiv mene, da mu se prijateljim s njima ili tako nešto. Trebao bi da imaš jedan čast ovdje dole. Eto, noć pada. Pa, da, pada. Da, aber ovaj brod i vrata su zatvorena. Baš lepo. Ajde, brže, uješćemo nešto. Uješćemo što god. Ajde, prolazi kroz rad. Mapa. Papir i perje. Mapa je... Pa... Ne znam. Ajde, blizu. E sad, mora da nađem neko prenoćište. Samo da ćete... U ravini ovdje, ali... Nažalim da se udavim. Moram da iskopam neku rupu i da živim u rupi. Zašto? Kao... Ne znam ja kako, ali ajde. Evo, ovdje će opet.
rupa. Ja sad sam napravio lopatu, bilo bi brže i lakše. Što je ovo? Ništa. Ovako. I stavit ću ovo kao vrata. Ilim baklju. To je dobro. Tako da mi se ne stvaraju tu. Tu jedna baklja. I da mi ne dolaze, evo i pesak ću stoji. Tako. Sada napravim neku bazu, mislim, za prenoćište. Ajde ovaj kamen šta bi. Evo, ovo ja mislim dovoljno samo što ovaj kamen ovdje. Puk, nema ga se. Treba mi radni sto, a ja nemam drveta. Lepo, evo imam ovdje. Evo ga radni sto, koji će da stoja i ovdje. I... E, sad pošto imam iron, mogu da napravim pickaxe. A napravi pickaxe, evo ga. Mogu da napravim mač. I mogu da napravim, ajde patike. I mogu loptu. I što što mogu zavrati? Ništa. Lopta može. Tako. A imam sekiru već ovu. A mogu premi tamo. Sad, o... Imam ovaj dobar pickaxe. To sam mogu radio, ne znam. E, evo, ovako. Ukras. Koji će da me bode, vjerovatno, da mora se. Sad, kako je stanje na polju? O, loše. Onda sad ovako, treba mi chest, ne treba mi pošto sad ovo. Da vidim sada gdje je ova mapa, mapa je, ovo je ne znam gleda mapu. Sad ako me nešto napadne, nisam, ne mogu da se sačuvam nikako. Tako da sad šta bude, bude. Bih da sam obeležio da mi je kuća. Gledam su zombi. Ne znam da gledam ovu mapu. Nikad nisam iznao. Malo skupim pesak. Tako, da bude malo ravnije. Mislim, lepše. Pesak, ne znam ni šta će mi da pravim prozor. Sada što još mogu da napravim? Ništa trenutno. Sad ću da vidim, imam ovo, oj, slab. Nekada, tu. A kako mi sad lepo? A vidim, možete, e, može, vidite kako je ovo dobro. Što još mogu da napravim, kamen u sekiru, pošto je ovo pri kraju. Nije baš pri kraju, ali slabe, ovo je drvena. Ču da stavim, a nemam čest. Ajde neka, ja ću trošiti čest. Sekiru, doviđenja. O, kad preporasta ova bobica? Brzo. Tako šta sad mogu da napravim, čujem zombija. Mogu da napravim tanjir, sa tanjirom mogu da napravim gdje. E, zombi, sad je došlo da će zombi da dobije malo batine. Gdje si zombi? Izgleda da su flash, čuo me. Ajde zombi dođi ovo, nemoj se plašiš. Možda se čuo ispod mene negdje, ne bi, mislim bolje za mene da me izubija zombi. Ura da jedem i da zatvorim moju sobicu, šta bi, šta se desilo? Kada je stala zemlja? A i gleda mi se ove stvari. Ne znam šta sam te, a da supica. Ovako se pravi. A samo, mora da se, ne može se steku. Ne ulazi da vidim kako ide supa. Pa, nije loše. Tako, nakilovao sam se. Sad idem malo u kopanje. Da vam pravim neku početnu stazu. Stazu, mislim tunel. Ali moram da skrenem ovdje. Ovako, i što mi treba baklja? Koju? Nemam.
pripremam i stikovi koje isto nemam i ništa nemam. Opet ću čuvi smrljivi. Šta ovo bi? Gde si zombi? Pa dođi da se bijemo. O, šta je da s ovim? Zombima su i normalni. A ispod mene 100%. U moju rupu od kuće. Dobro. Tako se čuješ. Mapa. Nisi iznad, nisi ispod, pa desi. Neki prohodi zombi. Proširimo ovu moju bazu. Mislim da je dosta. Što još mogu da uradim? Ništa. I ja mislim da bi bilo to od ove epizode. Ako vam se svidjelo, stavite vam veliki like i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!